Nadam se da ste spremni da kao i uvek provedemo zdravo i nasmejano nedeljno popodne. Eli imaš tajnu da se ne osjeća luk kad se prži? Vrlo je prosto, otvoriš prozor i moliš Boga da ti niko ne dođe u kuću. Šta vremena? Zatim ćete vidjeti kako izgleda jedna neobična procedura koja pomaže rast kose i na kraju vi pitate alergologa sve što vas zanima o raznim vrstama alergija. Ja sam Marija Popović i kao i uvek vodim vas u RTS ordinaciju da zajedno bez straha stičemo nova znanja o zdravlju. RTS ordinacija, nedeljom u 14.00.